na sceni čovek mora da da najviše iz sebe da bi usrećio druge. Povodom uloge Turandot u istoimenoj Pučinijevoj operi, gošća emisije Sanja Kerkez. Pade Rakić. Toko dva tekića što se staviš. Sanja, dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Uloga Turandot u istoimenoj Pučinijevoj operi je zahtevna iz više razloga. Šta je vama bio najveći izazov dok ste se pripremali za ovu ulogu? Ja sam imala priliku da ovu ulogu radim duže vremena, sticajem okolnosti. Ja sam dosta ranije počela da učim pre nego što je uopšte bio plan da se stavi na repertoar Narodnog pozorišta, što je zaista veliki benefit, jer danas je takvo vreme da se uloge uče velikom brzinom. I to sve što je brzo, sigurno je i kuso. I to kad ta dođe na naplatu, kad vi dobro ne pripremite ulogu, vas ta nepripremljenost sačeka iza prvog ćoška. Ja sam ulogu dobro spremila i definitivno uživala sam u svom debiju zajedno sa mojim kolegama. Ta predstava je bila i jubilej moga dragog prijatelja i kolege. 25-godišnji jubilej. Svih ti 25 godina zvoje smo vrlo često partneri na toj sceni. Govorite o Janku Sinadinoviću. Govorimo o Janku Sinadinoviću, da. I napetost se u libretu gradi tako što se princeza Turandot i tako što se princeza Turandot pojavljuje tek u drugom činu. Znači, mi čitav prvi čin slušamo kakva je ona, kako svi prosci po tom bajkovitom romantičarskom zapletu stradaju. Ta odložena pojava za pevača, koliko vama to pomaže u glumi? Svakako. To ste lepo primetili da Turandot dolazi tek u drugom činu, jer ministri ping-pong-pong govore o tome da treba već jednom da stane svo to krvoproliće. 30 glava je odrubljeno svih tih prosaca koji su dolazili da traže njenu ruku. A ona čitav svoj život živi, mlada je, u pitanju mlada osoba, do tadašnji život bazira na jednoj legendi, jednoj usmenom predanju njene porodice, gde je njena pretkinja Lao Ling stradala od Tatara koji su upali na njihov dvor i nju su silovali i ubili. I otud njena, recimo, mržnja, možda je to teška reč, ali animozitet prema muškom rodu. Tako ona je izmislila tako priču da ona tri zagonetke im zada i ko ne odgovori na te zagonetke, njemu se odrubi glava. Sve se to dešavalo do pojave tatarskog princa Kalafa, koji je odgonetno na sve tri zagonetke. U prvom činu se govori, ima samo jedna njena pojava koja je zaista u ovoj predstavi jako lepo i uzbudljivo napravljena, gde se ona pojavlja u crvenim zastorima koji se tresu, a crveno je simbol krvi. Ali se ne oglašava? Ne oglašava se. Samo se pojavljuje gde se on zaljubljuje u nju i odlučuje da uđe u taj izazov zvane tri zagonetke. Sad, kada se danas igra takva priča koja je danah i epohi i žanru, kako se ona osavremenjava po vašem osjećanju ili da li je ta divna muzika i način kvalitet njenog izvođenja, da li su dovoljni za komunikaciju sa današnjim slušaocem i gledaocem? Pa, današnje tendencije svakako da jesu minimalizam na sceni. Sve je to povezano sa količinom novca koje se ulaže u kulturu, u operu.
Ja iskreno nisam pobornik menjanja epohe. Ja volim da to sve bude tako kako i jeste. Jer zaista današnjem čoveku je potrebno malo da otvore prozor u prošlosti, da se malo prisete i da malo uživaju u svoj toj mašti koja je na sceni i da ih to na neki način relaksira. Ljudi dolaze u pozorište da bi doživjeli i poneli sa sobom osjećaje, neke lepe, doživjeli katarzu. A kad vi pružite tako nešto surovo, što je čitav život današnji i 21. vek, evo, baš pre neki dan je bila premijera u Minhenu Aide, gde je sve napravljeno kao u Auschwitzu, gde je kralj, čovek nacista, kome ubijanje tih Etiopljana u gasnim komorama pa i u krematorima da pada pepeo. Mislim, to je sve toliko surovo da ja zaista ne vidim zašto pozorište mora da potencira na tome kada je pozorište utočište svega što je lepog i kulture viševekovna tekovina civilizacijska i tako treba i da ostane. I da se vratimo ulozi princeze Turandot. Pravljene su praktično tri premijere. Dve vaše koleginice su takođe pevale tu ulogu. Nije to jedina uloga gde ima više pevača iz ansambla Narodnog pozorišta i princa Kalefa. Njegovu ulogu pevaju trojica pevača. Da li je kada se ista predstava radi sa različitim umetnicima u jednoj ulozi, to onda nekako veća odgovornost za vas koji delite praktičnu ulogu? Svakako da jeste. I mi smo repertoarsko pozorište. I naš sistem rada je takav. Doduše, repertoarska pozorišta su, recimo, već i izumrla. Mali je broj. Uglavnom su sve pozorišta, takozvana stadione, gde vas zovu po produkcijama, gde se prave repertoarski blokovi predstava. Mi takođe nemamo naviknutu publiku na to. Sad da vi stavite da ide jedan mesec samo Turandot, ja ne znam, mi smo i mali grad, da bi toliko, i publika nije tako brojna operska, bez obzira što su naše sale pune. Mi nemamo, opera nije što se tiče medija razvijena u našoj zemlji. Poprilično, ja kad me neko pita čime se baviš, ja kad kažem da sam operska pevačica, to uvijek kao da ste rekli da ste astronaut. Mislim, u širim narodnim mestama. A čekajte, zašto? Ne znam. Pitao, a čime, dobro, a to pevaš, a šta još radiš? Šta ozbiljno radiš? Ovo je sad hobi. A to je genijalno. Pa genijalno, da. I tako da mi smo... Takav je sistem rada da mi moramo se svi izredati na toj ulozi, što smo svi pod platom. I to je konkurencija. A svaka konkurencija je divna i vi se trudite i da učite nešto od svojih konkurenata. I kako treba i kako ne treba. Svakako, konkurencija je neophodna da bi se čovek razvijao. Thank you.
Kakvi su vaši utisci o novoj postavci opere Turandot u našem narodnom pozorištu? Možemo da krenemo prvo od nekih režijskih rešenja koja su mi se jako dopala. Pa čak i vizualni izgled same predstave je adekvatan. Dominiraju crvena i crna boja. Dakle, to su negde boje koje simbolički ukazuju ne samo na tu operu, nego i na celokupno Puccinijevo stvaralaštvo koje je vezano za krv, strast i smrt. Dakle, dominirale su te dve boje, što je, mislim, jako dobro rediteljsko rešenje. Dalje, posebno mi se dopalo to što je glavna uloga Turandot imala i svoj alter ego u vidu balerine. Dakle, balerina koja je predstavljala duh te umrle bake, a zapravo je predstavljala unutrašnji deo bića same Turandot. Što se tiče uloge naše gošće koja je tumačila tu glavnu rolu, dakle Turandot, sa glumačke strane me je impresionirala ta hladnoća, odnosno kako je ona uspela da dočara tu nedodirljivost koja jedino nije mogla da bude narušena kada je u pitanju njen glas. Zapravo, u tim nijansiranjima boje glasa i u oblikovanjima tih muzičkih fraza zapravo je mogao da se doživi taj afekat koji se očigledno odvijao u unutrašnjosti same glavne junakinje. Kada gledate s polja glavnu junakinju, na njenom licu, u njenim pokretima niste mogli da primetite apsolutno ništa. Ono, dakle, što se tiče samih emocija koje su tu prenaglašene, izražene su kroz lik te balerine, koja je odlično odigrala svoju ulogu, i kroz nijansiranja same boje glasa, kroz oblikovanje fraza, koje je Sanja Kerkes zaista uspela da iskaže na jedan odličan, sjajan način. Tako da, to su te stvari koje su mi se dopale. Ima tu još nekih scenografskih rešenja koja su jako dobra i efektna. Recimo, ta činjenica da se sama scena okreće u krug i kada sami akteri hodaju u mestu, deluje kao da oni zaista hodaju, ali to sve dobija i jedan nestvarni karakter. Postaje neka vrsta iluzije. Jeste, iluzije. I zapravo sve što se dešava na sceni što se tiče samih kostima, recimo članovi hora su depersonalizovani, oni nose maske. I uopšte lica nisu naglašena, lica svih tih učesnika, osim pojedinih, da sad ne generalizujemo, ali sve to negde služi da bi vas odvelo u to neko mitsko vreme. Mi znamo da je to vreme dinastije Ming, recimo, pošto se sve odvija u Kini, ali zapravo to bi moglo da se sve desi i u nekom arhetipskom vremenu. Znate ono kada počinju bajke pa se kaže bio jednom jedan. Tako je. Na takav način sam ja doživao cijelu tu postavku. Koliko je dobra opera katarzična za same izvođače, za vas, recimo? Izuzetno. I naša profesija je, pored toga što je zaista prelepa i što ja volim i što je radim iz velike ljubavi, ona je progresivna i vi kroz ovu profesiju imate velike šanse da se razvijate u svakom smislu, pre svega u duhovnom smislu. I ako vi to kroz sebe imate tu vertikalu, ja sam sigurna da to publika osjeća. Rad na sebi u vokalnom smislu, u scenskom smislu, u smislu razvoja ličnosti, sve se vidi na sceni. Scena vam je kao magnetna rezonanca. Ona vam pokaže sve o svakome. I Srđane, vi pišete o koncertima, operama, dakle, uvek ste u ulozi kritičara. A kada biste, recimo, bili u mojoj ulozi, šta biste pitali našu gošću? U smislu usklađenosti gesta i glasa,
Da li ste razmišljali o toj stvari, kako taj obrt napraviti od jedne apsolutne hladnoće do prihvatanja ljubavi? Da, naravno da sam razmišljala kad sam pravila ovu ulogu. Prilično sam bila oslonjena, odnosno apsolutno sam bila oslonjena na tekst, jer je on taj koji vas vodi kroz čitavu priču. Ona je razmažena imperialistička ćerka. Njoj su i ti dugački nokti su simbol toga da je ona zaista, svi su radili za nju, ona prstom nije mrdnula ni za šta. A također ti nokti simbolizuju, to sam ja stavila svoje nokte, to je bila moja ideja, jer mogu li jako lijepo da igram sa njima, oni su za mene kao bodlje prema nekome, kao produžena ruka mojih i moja, produžena moja osjećanja. Šta sam osjećala prema Kalafu kad sam se tek pojavila, jer ja sam počela da govorim sve te zagonetke i stava da će i on biti sljedeći kome će biti odrubljena glava. Tek ako ste primetili na trećoj zagonetki kad je on pogodio, jer to do tad nikad niko nije pogodio, ja sam okrenula bodlje prema njemu. Ja sam se bavila takvim stvarima. Razumete, to su ti gestovi iz koje sam ja dobro prožvakajući tekst, dobro osjećajući taj tekst, a muzika je uvijek pisana na tekst i Puccini, svi belkantistički kompozitori, oni su uglavnom pisali ono šta na tekst muziku i svojom muzikom su pravili boje tih reči koje vi tumačite. To je nevjerojatno. Ne znam, možda ste primetili kad ja shvatim da priča je završena, da otac će mene dati njemu da, i pored silnih molbi da ne želim, da je želim i dalje da imam svoju slobodu, pojavlja se jedan takav tremolo u orkestru koji upravo govori o stanju u Turandot, u njenoj svesti da se sve menja. Ja sam to i telom pokazala. Ne znam da li ste primetili to. To je za mene uzbuđujući moment u toj predstavi. Evo, baš taj moment. Nema pevanja. Nema reči. Nemo, samo govori telo. Sviđaju mi se takve stvari. Recite. Samo da dodam da, mislim, posmatrajući predstavu, ja mislim da bi to bila dobra tema za nekog ko se bavi psihoanalizom, i uopšte taj odnos između spoljašnje hladnoće i unutrašnjih previranja u samoj junakinji, prosto bi mogla da bude jedna dobra tema za neku psihoanalitičku studiju, a upravo su izvođači ti koji nam omogućavaju da tako nešto i doživimo. Operski pevač može da proširi opseg svog glasa, da proširi repertoar s vremenom učenja i rada na sebi?
E, divno pitanje. Hvala vam, Sanja. Naravno da može. Ja sam jedan od tih primjera. Ja sam počela sa koloraturnim fahom. A pritome da sam uvek intuitivno osjećala da ja mogu puno više, samo iz upravo tehničkih razloga nisam uspevala takav zvuk da proizvedem i zato sam pokupila svoje stvari i otišla odavde. Mislim, bila sam non-stop u angažmanu, ali sam, na primjer, 10 godina odlazila redovno, jednom mesečno na 10 dana kod profesorke Olivere Miljaković u Beču i tamo sam. Ona mi je zaista puno pomogla da promenim vokalnu tehniku. To nije ni malo lagano kad ste vi u repertoaru i kad radite uloge, a menjate taj lični svoj osjećaj. Jer to je mišićna stvar, naš instrument nije nikakva apstrakcija, postoje potpuno zakoni rada našeg instrumenta. To su bazirani na fizici, anatomiji i fiziologiji. To sam menjala i ne kažem da sam baš bila presretna zbog toga. Postojali su i teški momenti, ali svaki rad i svaki izlazak iz zone komfora vama se isplati. Svaki rizik je taj koji vas tera napred. Ja sam evo došla do top uloge kao što je Turandot, jer se moj glas na takav način razvio da ja mogu da tumačim takve uloge. I ja sam već od 2014. krenula u takav repertoar sa Nabukom, Atilom pa nadalje. Kada je reč o glumi operskog umetnika, dakle, vi ne možete samo da izađete na scenu i da otpevate ariju. Vi morate umeti i da igrate. Da. Koliko to komplikuje pevački deo posla, ako tako mogu da kažem? Dobro, vokalna spremnost vas oslobađa i vi zaista morate da budete glumac koji peva. Pevanje se podrazumeva. To ne bi trebalo da bude ometajući faktor kad vas publika sluša. Mi moramo biti glumci koji pevaju i to je zaista jedini način da umetnost operska bude ono što stvarno jeste i kako je zamišljena i na kraju krajeva i da preživi sva ova teška i turbulentna vremena koje su se na operu vrlo obrušila sa raznim lošim izborima, govorim globalno. Kostim, ako je iz epohe, nekada može biti, pa kako bih sad rekla, možda grubo zvuči, otežavajuća okolnost, ali, na primer, vi kao princeza Turandot imate ogromne šiljate zlatne nokte. Od čega su ti nokti? Od metala. I ne možete da se pridržite ako vam je potrebno, jel? Ili da uhvatite nekog od kolega. Prosto kako? Sa tim to ne može. Jel ima situacija u vašoj karijeri kada vam je rekvizita ili kostim kada su vam otežavali? Pa ima puno tih anegdota, ali što se mene tiče, najzanimljivija je kada smo radili Pepeljugu, Balestra je radio kostime, i pošto su kostimi zaista fantastični, to su kostimi antologijski već, došli su na sam dan premijere i perike i kostimi. I mi smo radili u scenografiji i sasvim normalno smo se kretali u radnim kostimima. Kad smo obukli prave kostime na premijeri, ja sam imala tako jednu veliku periku, visoku, i sad treba da siđem ni strem, ni stepenice, a taj trem je bio nizak, onda mi ta perika, da mi ne spadne perika, pa čučnem i skontrljam se ni stepenice. To je bio jedan incident, drugi je tako što su krojačice jako brzo šile kostim, pa ta jedna, pošto su krinoline u pitanju žica, nije dobro zašivena, pa mi se zabolo u nogu. I poslednje je bilo na poklonu, pošto kostimi nisu dobro odmereni, moraju biti tako, to oni kažu, da ljubi patos. Malo su bili duži, ja sam stala na kostimi i pala na poklonu. Mislim, to su bile ovacije, su ljudi mislili da to sasvim deo mog karaktera i da ja do kraja nosim tu ulogu, pa i na poklonu. A ja sam s te predstave izašla potpuni ranjenik. Evo. Da li postoji operska uloga za koju se pripremate, iako još niste dobili angažman za nju? Šta biste sad u sledećem periodu, šta bi vam najviše odgovaralo da otpevate? Pa ima takvih uloga. To je bila Ana Bolena koju sam ja spremala i nisam otpevala. Učila sam Lady Macbeth koju nisam otpevala. Madame Butterfly, evo, možda se smeši sledeće sezone da ću je otpevati. Sanja, utisak nas, publike, je
da kada vi lično izađete na scenu, nemate tremu. Da li je naš utisak pravi? Nije. Ne znam da li bi ovo nazvala tremom. A trema je bila, kad sam bila mlađa, bilo je tu trema koja vas ono obezglave, prosto ne znate, pa se bacite u vatru. Sad postoji velika odgovornost prema ljudima koji su došli tu zbog vas, da vas podrže, da čuju, da uživaju onome što radite i zbog njih uvijek se trudim da budem bolja i bolja i verujte da to ponekad i opterećuje. Mislim, pitam se dokad, dokad više da budeš sve bolji i bolji. Ali neverovatno je to što više radite, vama se neka nova polja otvaraju, pa ni mi sami ne znamo koliko možemo dok ne uđemo u tu situaciju. Koje su iz istorije operskog izvođaštva dive vama bile neka vrsta uzora ili podsticaja da kao mlada osoba izaberete baš ovu profesiju? Ja znam čitav život da ću biti operska pevačica. Nije postao ni jedan moment presudan da ja kažem sebi ti ćeš sad biti to. A koje pevačice iz ranijeg vremena rado slušate? Meni je u tom mlađem dobu bila Joan Sutherland nešto fenomenalno i dan danas mi je. To je velika pevačica zaista. Ali postoji njih dosta. Gena Dimitrova, Renata Tebaldi, Birgit Nilsen. Ima ih dosta. Od svakoga može da se nešto nauči. Sanja, hvala vam na razgovor. Hvala na pozivu.